Nisam neko došao pušiti i zapalio polvira. Kad vidiš. Znači je Belgija. Halo pa. Ono bi čip sretan si malo ovako je plakao svjetno. Šikana. Skok se sve. Šta se fino onak načeo. Moram Vasi više zašao, ja sam mijao dobro. Umoran kako, mi smo ručili. Kaj? Mi smo ručili. Pa da. Da, pojao sam 11 medli. Ja sam sinoć došao doma, popio sam tekući jogurt i ovakvu komadinu, valjda 5 dana starog suha, da? Suha? Starog kruha, znaš kako je suh bio, morao sam ga namakati. Starog suha. Namakati. Ne, pa tako sam po tome tekući jogurt da malo mekša da mogu jest, nije bilo. I kad sam skužio ujutro, otvorim frižider i ovakav tanjuva narezanog pršuta, sira, maslina, sve. Gledaj ga pio. Da. Ja ne svinju, znaš, snimi svinju. Na kraj vina letimo. Jokšić vadi pljucu, pucaj! Daj seri, pa to je vepar jevate. Ogroman je. Ne me jeva. Kada imaš pljucu, ali bi ga mogo skinuti. Kaj ne jevate? Pa ne, mislim zakonski. Pa zakonski ne. Daj ne seri jevate, pa divlja svinja. Daj mu vikni. Vikni mu glupa svinjo! Ne, može ko pušit onak jako. Ne mogu. To je neka miješana kuća, onak je crno nekako garava. Narać bi u koji prasec, o... Di si? Di si Svinjo! glupa svinjo. No, čvojč. Kada? Nisu bile dvije. Daj, ajmo poslat cigana u napad na svinju. Čekaj, da kamen bacim jevate. Daj ću. I onda unutra i štuki je. Daj zdrmaj svinju. To cigane i ovo jače. Gle, ona tu ide jest, jevo. Da pazi da se ne zaleti na tebe. No, daj idemo, ajde. Hajde idemo, nećemo pogoditi. Treba se pogojiti svinju, bar jednu. Kako je glupa, ne jebe nju 5% toga ti nju gađe. Treba se zaleti na nju s koja nogom. avantura, daj da steni. A čekaj, jel mi svi vidimo svišta? Imamo snimku! Da se vidi da snimti nema nikje gore! Jebeno. To ćemo doma gledamo snimiti štanka. Baca kamenje u parno! Šuma nije izgorila. Svinje nema. Evo onda bi ovaj bomb zapljenio Pašalić. Da. Evo 9 minuta piše. Toliko još ima ili toliko već snima? Gore ti je baterija, desno ti je koliko još ima snimanja. A ne, da, ne znam. 6 minuta baterija. Ne, da. Ne, ba, lijeva ti je baterija. Ne, 8 minuta. Kuri vrata svoja. Otvorena su. Koji otac? Kako
Ja sam bio da nema uopće svinja ovdje, ali to je nekakva miješana, to se miješala sa ovima pitomima, zato kad si vidio kako uopće nije tak jako crna onda. Da, nije opasno, baš izgleda više ko svinja nego Da, da. Ali je baš vepar, baš si vidio fjole onda. Neko čupre izgleda. Zirski vepar, Mogli smo ga macnuti veprovinu. Bespravno je napravljeno. Mogli smo ga macnuti neku veprovinu. Pa kad smo trebali, koje bi to pešto bilo. Dajmo se vratiti, idemo doma po kljucu i... Ne, ja podam na pušku. Iću ovu podam na pušku. A džir ne. Pogodiš ga u oko i negdje u bulju i boli te kurac. A sad moraš fakat blizu doći. To jebeno, hoćeš ti ići u lov. Pa da. Ajmo onda... Fakat nije bed, ono. Ti sa sjekirima i baltama, nekakvim lopatama, ono ko seljačku putu. Da, ću ići u lov, ja sam da. Treba nama, kad tvoja jahta dolazi? Nemam pojma, nešto mi javili da danas dolazi stari s autom. I da će mi sve objasniti kad dođe, ono, kad je to trebalo znači, nemam pojma. Pa kad mi žicira već pomalo. Ne, sad